Nakon ubistava u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i selima u okolini Mladenovca, mesec maj za građane Srbije više nikad neće imati isto značenje. Tako i platforma oko koje su se okupili stručnjaci u oblastima obrazovanja, bezbednosti i mentalnog zdravlja nosi ime po mesecu u kom je prošle godine ugašeno 19 uglavnom mladih života. Inicijativu su pokrenuli kako bi našli odgovor na nasilje u društvu, što država po njima nije uspela. Da se ispitaju, utvrde činjenice, fakta i sugerišu rešenja, predlože rešenja koja će nas relaksirati, odnosno na tu latentno prisutnu mogućnost da se tako nasilje ponovi. U tim dimenzijama na svu sreću nije, ali mi smo dnevno svedoci strašni primjera nasilja upravo među mladim ljudima i maloletnicima, gde su akteri ili žrtve, sasvim sve je. Maloletnici su često i akteri i žrtve, kao u slučaju 11-godišnje devojčice koja je 6 meseci zlostavljana u školi u blizini Požarevca. Više javno tužilaštvo to delo kvalifikovalo je kao silovanje. Pokretači majske platforme kažu da se ovakvi zločini događaju jer je strategija škola da pred nasiljem zatvaraju oči. Onda naravno ne možete zatvoriti oči, nego morate imati neko obrazloženje. Onda to obrazloženje je otprilike dečija posla. I to smo čuli, eto, kažem, imamo sad i ovih dana priču o devojčici koja je sistematski zlostavljana nekoliko meseci i poruka škole jeste bila za roditelje te devojčice, pa pustite, to su dečija posla. Dakle, škola investira jako puno energije ako može bilo kako da zanemari problem nasilja. Štrajk nastavnika u Bačkoj Palanci zbog njihovog kolege kojeg je 16-godišnji mladić pretukao u školi pokazuje da je bezbednost prosvetnih radnika takođe ugrožena. Ako škola, dakle, ako se u školi ne dešava nešto što nastavnici i učenici doživljavaju kao smisleno i relevantno, onda smo mi stavili veliki broj ljudi u poziciju da učestvuju u nečemu što nema smisla za njih, a to je jedan od generatora nasilja. Nasilje generiše i laka dostupnost vatrenog oružja, kog je u Srbiji prema poslednjim procenama oko 600.000 komada. 2013. godine takođe je bilo višestruko ubistvo u Mladenovcu, u Ivanči, tada je ubijeno 13 ljudi. Ja mislim da se više niko ni ne seća tih ljudi, nažalost. Znači, od tada do danas imali smo 9 nekih sličnih slučajeva, što ukazuje da sistem nije zakazao, nego je zaribao u potpunosti. Zbog toga pokretači ove inicijative pozivaju građane na dijalog i uključenost, kako bi se zajedničkim naporima došlo do konstruktivnih rešenja i uklonili društveni uslovi koji izazivaju nasilne događaje. Katarina Vojnović, Al Jazeera, Beograd.